dobrodošli u novi vlog. Nakon 100 godina u Firenci malo pada kiša kao što vidite i vreme je loša, ali prosto što bude zanimljivo ja ću da snijem ovih dana koliko budem izlazila i konačno nešto da radim sem fakulteta što ću još da vam pričam. A prošle dve nedelje, tri možda, sam bila opsednuta fakultetom jer su oni nas totalno ono upregli, što bi se reklo, zato što završavamo u maju i sve su stavili da završamo, da dodajemo, da neki silni projekti, mislim, ispričat ću vam što mi bude zanimljivo, ali mnogo bila stvari, stvarno. Pogotovo što vada fakulteti koji su po tri godine, ova treća godina bude toliko intenzivna kao da bi završili sve, ne znam, ili je to kod mene samo. Ali je bilo baš naporno, bukvalno sam kampovala u kući po tri dana i mislila sam da, ono, ne znam kad je napolju noć ili dan. Tako da zato sam sad jako srećna. Jedini kišobran koji nisam slomila jeste ovaj plavi trenutno, koji ne ide ni u šta, ali that's it for the day. Makar nije ovakav. Mislim da se pohvalim da sam stigla ne na vreme nego ranije, što ljudi bi se šokirali, pošto vi ne znate koliko ja kasnim svuda. Ali menjam polako, menjam navike. Ovo sam videla na TikToku, ovu kocku. Mislim da ću nešto uzeti slatko. Idemo gore. Uf, nešto! Predobro izgleda i amerikano. I kako se baš zove ovo? Cafe Misu. Kafetira Misu. A dobro baš izgleda, baš je cool. Uza predobro, bukvalno mi se jedeš nešto sad. Njam. Tu su dobili voće da iskoristimo da uzem jedan ananas. Kako ko miriše. Ovo su inače najjači sokovi koji sam ja probala ovde. I sad hoću da probam, imaju kao samo belance, ovo pasterizovano. Ne znam baš na što će to da liči, ali ajde probam. O, kako slatko. A, ovo je slatko. Wow. A različno se da li ja promenim mlijeko, ima neku kao odstavno sa kokosom, ali se meni kokosom mlijeko ne sviđa, gdje uzem klasik. Ipak ću ga uzeti jer ima manje šećera, ali ne znam baš da li će mi se ovo dopasti. Inače, otvorio se Cat Cafe u Firenci i stalno je gužva, međutim čuo sam da imaju tipa 5 mačaka i nije neki kao experience, a ja nešto ne volim mačke pa ne veram kao da bih išla da vam snimim, ali ako nekoga zanima... Tu je kod Santa Croce, one crkve. Hola! Danas smo, vidite, u normalnom izdanju, hvala Bogu. Izašli smo iz kuće, malo da idemo po gradu jer je lepo vreme. Jedan fun fact, da Sofia knows a lot about Serbia. Tutta l'istoria. Jugoslavia. I'm Mr. Jugoslavia. Yeah. What do you remember, like, those terms? Like, I remember words. Words. Jelly Velish Chai. Jelly Velish Chai. Remember Koponik, you heard about? Živeli. Živeli. You also like one song. Remind me. Lepa Das. Yeah. And the one that my dad played. It's not like that. Nesanica. But it's like almost there. Ona kaže Nesanica, zato što je tata kad je bio tu, i je pustio Nesanicu i onda ona to zapamtila, tu pesmu. I onda mi je mnogo smiješno, ali uči dosta. Zato što... You're coming soon? It's just... I thought u junu će dođe, tako da vežbamo malo. Iskompleksirao. You can say, ostavi me na miru. Leave me alone. Ostavi me na miru. I have no clue, honestly. Dobar dan. Dobar dan. Good afternoon. Dobar dan. That's the kind. Vežbat ćemo još. Sad je baš krcato, tako da ja li se postavim. Tek sad mi se vidi koliko mi je svetla kosa, jer kamera uopšte to ne prikazuje lepo i stvarno na snimcima izgleda kao da mi je bukvalno crna kosa. Vidite sad. Ne znam šta je s ovim modelima, kad je ovo 38, ljudi, meni je ovo ne veliko, nego haos. Bukvalno vuče mi se po podu. Ove su mi recimo dobre, ali mi se isto vuku po podu. Sad ne znam da li da to nekako reguliše. Ili samo da ih prljam po podu. Ovde se sve u danu rasproda, tako da morat ću odmah da ih onda uzmem.
Ove su presmašne. Mislim, zanimljive su. Pozicije me na Crocs, ali... Ono, bele su i ne znam zašto ovdje drže cijenu 350 eura za te, kad prosto ne košte ovih moje. Vidimo da li su i one 350? 250? Da, 250. Ne znam od čega im zavisi ove cijene, stvarno. Koliko cool display ovo u Dioru, ali pogledaj koliko ovo dobro, kao male lutkice. Baš cool. Ali lepi su. Ovaj model je jako lijep, kao zvončica. Samo što je dosta, dosta kratka. Inače, ova maskara je jako dobra. Kupila sam je u Kiku. Pokazat ću vam zapravo, jer sam baš zadovoljna njom. A ja stalno menjam maskara. Idemo kući, sad je već 5. Već sam se raščupavila. Umirem od gadi, ljudi, 5 je. Ja sam samo doručkovala. Idemo kući konačno, pa se javim kasnije. Sad ćemo da ispravimo air fryer. Htjela sam da napravim piletinu i povrće, jer kao ne znam šta bih drugo stavila u njega. Ja sam probala, to sam kao snimala za TikTok, od batat krompira pomfrit i bilo okej, okay, pravila se 2 sata, bukvalno, ja sam bila pregladna, ali mislim da je to zato što ovaj slabi malo, znači ide do možda 200-200 i nešto stepeni, a mislim da su drugi malo jači, ali Sofija većinom pravi tipa pomfrit i tako nešto. I onda kao, ne znam, videla sam da ljudi pravi i tipa omlet u njemu, ali ne bih baš to isprobala, nego ću probati sad piletinu. Stavila sam povrće i sad ću stavim piletinu i da začinimo i to je to. Tada, prošao je air test i moj lepi tanjirić. Lepo je što da bi došli do fakulteta, ovako prolazimo kroz centar. Izbegavam ove, evo, što se da mora prođe ovdje? Da, baš nam ovaj put do fakulteta. Ja sam se tako dobro naspavala, ja ne mogu da vam objasnim. Iako idemo na čas koji je sad u 9 ujutru, ja sam, baš mi se priča. Što nije slučaj kod svih, ali da, baš mi se priča. I razmišljam da odmah uzmem kafu, razmišljam da zato što će onda bude nekako lepo i na predavanju. Uživam onda, ne znam da li znam da imate. Ali pogotovo što oni prave tako dobar kapućino, ljudi. Ja nisam osoba ko pije kapućino, ali predobar je i sad odmah ću da uzmem. I odmah sam uzela lipa kapućino. Ja, divno. Umjesto teretana, danas bi da šetam, pošto je baš lepo vreme, a i pritom završila sam časove do 12. Jao, što je sladak. Gdje ti je gazda, mali? Da, idemo. First stop je da odemo po ili kafu ili maču. I sad ću vidim da li je Rivarno ili malo luk, oni su ovdje levo. Ipak sam u Rivarno, njega više volim za kao kafu i tako to. Grazie. Ciao, grazie. Njam, njam. Nisam pila maču dugo, baš mi se pije. Polako se penjem. Uz uspon 12-ica. Ali je jako lep put. Ovo je pogled sa vrha pijace. Gdje se slikuje, ali sad nije gužva, pošto nije vikend. Tamo ima kafić. Ok, sad kad smo promijenili lokaciju, mnogo mi je vruće da vam pokažem my feet. Čekaj da skinu ovdje, jako mi je vruće. Plašim se sad da mi se ne ukoči kičku. Ja, pomerio se onaj čovjek. Htjela sam na njegovo mesto i sad ću da mu krade mesto. Pomerit ćemo se mi treći put. Uglavnom, ovo je moj sad omiljeni duks. Ovaj uzani i sad kad se oznijem, lepo on to sve upije. Gdje se osjećam kao da idem stvarno na trening, ono ponela torbu, kupila kafu, sve, ništa treninga. Idemo sad na njegovo mesto. Ova mača nije neka, iskreno, neka petica, 5/10. Kao neka čorba je napravljena, ali ok, ajde, pravit ću se da je bomba. Inače se plašim da ne dobijem sad neku alergiju, zato što ja kad vidim ovako vreme, kao idem da se prošetam, uvek dobijem alergiju.
što je najgore ove godine ne, ali ranije mi smo uvek kad krene toplo vreme, mi idemo u košarnik, imamo košarnik i trening, ja sam to mrzdela, to svi znaju. I ono, koliko propustim, to je strašno, ali zato što sam dobila dosta puta alergiju, sad samo čakam da krenu oko oči da mi skaču. Još smo bili jednom u Rimu kad se to desilo. Ovdje je jako mirno, pao mi je telefon, znači. Nadam se da me čujete i da čujete ove ptičice, to ne samo automobile, jer i meni onako baš i niksamo. Uglavnom, htjela sam da vam izvršim jednu situaciju koja mi se desila na fakultetu. Možda banalan primer, ali možda i nije, možda. Uglavnom, mi ove godine imamo diplomski, to se bar tako kod nas zove, a to je ovdje kao teza i to je projekat od godinu dana za koji se spremate isto kasnije da kao branite. I uglavnom, pre par dana smo imali kao probu te teze i poenta je bila da odemo u tu veliku salu gdje ćemo imati tu tezu i kao da probamo prosto, jer nije isto kad prezentujemo pred nas 10 i pred više ljudi, velika sala, mikrofon. Pritom ta sala ima onaj kao za govor, onaj cijel stup kao god, ogroman ekran i tako. I svi su bili pod pritiskom oko toga. To jest jedni drugima su nabili pritisak, nepotrebno, ja mrzim kako ljudi rade. I dan pred, sve smo pričale kako će to da izgleda, i tako to, nemamo redosled, ne znam, nikad to nismo radile. I ja kažem, ja bih baš voljela da idem prva, da bih to završila i da bih mogla da se posvetim vašim prezentacijama, jer sam ja osoba koja ono izoli disfected i ne mogu da slušam sad, ne znam, druge prezentacije kad imam to opterećenje za moju prezentaciju, ne znam. Ali ne mogu baš, ne mogu 100% se posvetim uglavnom. I ona kao, dobro, da ti to kažeš kao, nikad ne ideš prva, što bi sad išla prva. A što jeste tačno, stvarno nikad ne idem prva, nego uvek tako pri kraju ili kako mi dođe, zavisi, ali stvarno ne idem prva, ne volim, slušam druge prezentacije. I za ovo sam htjela da slušam jer je ovo već sad malo bitnije, ne znam. I kao, promenit ćeš ti mišljenje do sutra, ja kao, dobro. I ujutru ja prvi put se prestišavam sve, inače to ne radim. I kao spremila sam se ja. I dolazimo mi, one se nabijaju pritisak jednom drugima, ne znam zašto, štampu papira, ono, prestišavaju se. Mislim, lakše je ako nisi siguran da imaš nešto da se podsjetiš. Ali, ne znam, ja sam znala svoju radost i tako to. I ništa, i mi svi došli i rekli su nam da izvadimo kao papirići i to, pošto nemamo redoste, nego kao brojevi, ono, da vadimo. I pola njih potrčalo kao da će dobiti neki bolji broj, ali ne, ako preuzmem broj. Pitam šta je bolji broj uopšte, da li bolji će pre ili kasnije, ne znam. I ja uzmem broj 1. A ja znala sam, ja sam njima rekla ja ću biti broj 1. I one kao, jo, Dunja, moguće, ti si to rekla juče. Ja kažem, pa da, jer sam ja znala i ja sam želela to. Ja sam želela i bila sam spremna da odmah dođem da prezentujem i da slušam vaše prezentacije. Bukvalno, to sam tako želela i to je tako moralo da bude. I ja prezentovala, super, sve je odlično prošlo. Tako to i kaže meni kasnije, ova devojka kao, ja, kao ti si imala sreće, dobila si dobar feedback i tako to. Kao, možda što si bila prva, možda ne znam. Ja kao, pa ne varam da je zato, kao nema to veze, nego prosto, ne znam kako da vam omislim. Ja sam došla, znala sam neke stvari, kao znala sam da idem prva, znala sam kako, pripremila sam se psihički, ne znam da to ima smisla, ali dobro. I uglavnom, poenta sad ovoga što ja pričam, jeste to što prvi put, evo, to je meni baba stava, baka. Ne znam kako da kažem, zvuči glupo, jer moja baka nije baba, nebitno. Poenta je koliko je jaka težina naših reči. I koliko je to, ja to stvarno verujem u tu te energije, jer kako ja nešto izgovorim, mi se to šalimo koja ja sam veštica, to se dešava. Ja, to sam rekla i Sofiji, da neke stvari, da moramo da pazimo kako izgovaramo neke stvari, jer uvek neko sluša. Mislim, zvuči malo smiješno, ali uvek neko sluša. I mislim da su te energije mnogo jače stvarno sada, da makar bilo ovo za prezentaciju, da ja kažem, ja bih željela da idem prva. I to, ta želja se dešava već sutra, a ne za neke mnogo bitne stvari. Super. Zato kažem, možda je banalan primer, ali prosto mislim da je to pristup koji treba da imamo za sve. Da te želje budu pozitivne,
da bi mi mogli da napredujemo i da to prosto morate da budete uporni za njima. Evo, mislim, glupost prezentacija, a ne nešto mnogo veze. I htjela sam odgovorim na pitanje koje me stalno ljudi pitaju, a to je kako izgleda živjeti sa strancem ili nekim, sa nekim ko prosto ne priča naš jezik, a to se odnosi na Sofiju moju, koja je sa Dominikane. Uglavnom, što se toga tiče, to se sve desilo spontano. Ja nisam osoba koja može da tako živi sa bilo kim, ili da budem u studentskom domu ili tako nešto, ne mogu, nekako treba mi moj mir, privatnost i ne znam da to objasnim, ali ne mogu. Prve godine se zadesilo da sam živjela s najboljim drugom, to se isto desilo spontano, ali druge godine i on menjao grad i tako, i bilo je da bila opcija da živim sama u istom stanu koji je bio za dve osobe, bilo je, znači imao je dve spavaće sobe, dva kupatelja i tako. Ali, prve godine fakulteta smo se Sofija upoznala i bukvalno prve nedelje je njoj bio rođendan. Ja se sećam, ja sam njoj kupila neku torticu, nešto tako, iako smo se mi tek upoznali. Znači, to je bila prva nedelja, ali smo mi odmah krenuli se družimo i, ne znam, sa nekim ljudima, znate, to ono, ovako krene. I tako smo se nas dve izrođile i nikad nisam pomislila da ćemo da živimo zajedno, daleko od toga. Ali evo, sad mi je ovo postalo prijateljstvo koje znam da će da traje, ono, doći će u Srbiju i jedno čekam ja da odem na Dominikanu. Ali dobro, nije sad to sporno i nije tema, ali da, i onda smo počela se družimo i druge godine, tad kad sam ja menjala stan, ja da budem sama, ona je tad menjala stan i tako to, i mi kao ajde, što se ona ne bi usredila kod mene, mislim kod mene, sad mi daš delimo isto što sam delila prve godine s najboljim drugom. I to je tako sve išlo spontano, onako, upoznala ljude koji su dolazili kod mene. Nije uopšte bila, znate, da mora da je on neka previše pravila, da se poštuje, jako smo slične. I to se ne dešava tako često i zato da sam imala sreće ili ne znam ja, pošto nas jako malo na fakultetu, iskreno, mali fakultet i nas je u grupi tipa 10, tako da ovo je bilo neočekivano. I uglavnom, da, i počela da živimo zajedno, upoznala je i moju porodicu, sve redom, i uglavnom što mi toliko dobro funkcionišemo, provodimo 24 sata zajedno, znači idemo na iste časove, sve, nekad da spavamo bukvalno u istom krevetu, mislim šalim se, ali desilo se par puta kad smo gledale neke trilere i horror filmove, da smo bili prezono, ajde sleepover kao i tako, to stvarno baš smo mnogo zajedno, a nemamo taj moment, ajde, znaš, posveđale smo se ili nešto, pauza. Ne, nego našla sam osobu koja je jako slična meni, a ona ima to što meni prija, što mi prija tih ljudi iz Španije, što ja kažem, tu neku pozitivnu energiju, i onako, sve po dogovoru, sve kad je problem, mi ćemo se dogovoriti, ima te manire kulturne, a to se, ne znam, zvuči smešno, ali kad živite s nekim, onda ste sa njim mnogo i neke sitnice počnu da vam smetaju, da li je bacanje đubreta, da li je kuvanje, da li je gluposti, ne znam, nije to uopšte lako. I zato mislim da dosta ljudi izabera da živi sam, jer prosto osuđeni ste na sebe, znate kako to izgleda, samostalni ste, ja sam samostalna i lako, ali nekako se deli, ta težina se deli, pa je to meni mnogo lakše. I prosto mislim da sad ne bih mogla živim zajedno, bože, mislim da ne bih mogla živim sama negde, kao zato me i malo rastužuje pomisla da ja sledeće godine, kao ne znam šta ću da radim, završim fakultet i nećemo živjeti verovatno zajedno. Mislim, možda i hoćemo, ima ta opcija, ali opet, da, mnogo ljudi me pitalo kako funkcionišemo, ali pričamo na engleskom i uči malo na srpski, malo je kao španski, ali je baš zanimljivo i zato uvek preporučujem ljudima kao da se ne obaziru toliko samo da traže naše društvo, jer sam ja evo došla ovde, nisam stigla da razmišljam da li ću naći društvo ili ne, da li će biti naših ljudi, imam drugaricu isto našu, ali s njom sam kasnije počela isto tako spontano da se družim, ne, zato što kao fale mi toliko naši ljudi, nego ne znam, te neke stvari koje dođu spontano, mislim da ne mogu da ne budu dobre, bukvalno, ali da, morala sam da govorim na ovo pitanje jer stalno me ljudi to pitaju, ne znam zašto, valjda je to čudno, jer je, ne znam, možda što je sa Dominikane, što nije naša, ne znam, ali nama je baš lepo, stvarno. Ja kad ishvalim Sofiju, a ona nije ni svesna toga, bukvalno. Samo, htjela sam dodam još za Sofiju da je možda i olakšavajuće to što pričamo drugi jezik, jer
kao kad pričamo na telefon, obe smo ono opuštene, pričam šta želim, nemam osjećaj da nekako, ne znam, ne ometam je možda što pričam svoj jezik i ne razumem me prosto, ne znam, baš je zanimljivo. Iskreno naučiš toliko tuđe kulture, ja sam toliko stvari naučila i od nje, i ona od mene, za cijel Balkan. Zato je to mnogo smiješno kad se sklopimo. Još jedan benefit, još jedan plus. Vidjet ćemo sljedeće godine kako će to sve izgleda i gdje ću da budem. Tako da tu temu neću pokrijediti uopšte u ovom videu. Napričam se iskreno temu. Pobila sam maču, možemo da idemo, već i kičma počela da nas boli. Zaboravila sam ključ, ubiće me Sofija. Sad ću da je probudim, mislim pola jedan, ali ona spava sad, o jadno. I da vam pokažem maskaru, ovako izgleda, iz Kika, ovako šukičava, bilo ih je tipa 20, a žena mi je rekla da ova najprodavanija, jako je dobro, zove se Ultra Black Volume and Color Intensify Effect maskara, jako dugačko, ali jako je dobro i stvarno, mislim da i volumen i kao dužina, što su meni dugačke, ali nisu baš toliko kao guze. Ja sad idem na ručak. Mene želudac strašno boli, znači ja sam sinoć imala neki moment gledanja, čekaj da ovo namrstim, gledanja Gossip Girl serije i jela sam Milka wafer, to inače mi vam je ni slatkiš, ali sam pojela cijelo pakovanje. To nema kod nas, jako je dobro, ali bio mi je preloš i loša mi sinoć jer je, ne znam, previše šećera. I sad idem na ručak, a znam da ćemo ići u neki italijanski restoran i još ako budemo pili vino, a znam da neću želati to, to je moj kraj danas. Svratila sam do studija. I idemo onda napolje da se prošetamo i tako to. Ja bukvalno ne znam gdje me je odišlo vreme od posle studija, znači od 6 do evo sad 10, pola 11. I tako mi je već od 1. februara, ne znam čemu je problem. Ali da sumiramo današnji dan, išla sam na ručak, to sam pokazala. Zapravo, restorančići koji su u Firenci su mnogo dobri, ali kao ovi mali. Znači, kad god vidite mali restoran, uđite u njega. Bilo da li kod doma, da li negdje drugde, jako su dobri. Tu ima bukvalno po 10 stolova i ljudi su jako fini, posvetili vam se. Kao italijanski, hrana je mnogo dobra, ja sam jela lazanje i kao bile su okej, nisu bile sad najbolje koje sam jela, znala sam da treba da uzem pastu, ali je i ovo bilo okej, nisam mogla ništa slatko, naravno, s njimi bilo dobro još i ovo, da, šta se meni dešava, ja sam osoba koja mora da ima slanik pored sebe, znači ja slanim sve, znači po soli ću da vam ne nabram sad što sve i tipa kad mi imamo porodični ručak imamo dva slanika, jedan je kod mene, drugi je kod Staska i sad je problem što Italijani se tako za sve ljute, uvrede i tako to i meni je toliko falilo da ja posolim tu lazanju, ne mogu da vam objasnim, ovako gledam ono, a nisam to mogla da uradim jer sam pomisla da vratno će se uvrediti ili da nije dobro začinjeno ili nešto. I to mi je tako falilo i to nisam mogla da uradim čisto da ispadnem fina, kao da je sve super jer su bili mnogo fini ljudi, ali eto, možda je to meni falilo, ja volim tako da je malo pikantnije. I išla do studija i tako mi je otišlo negdje vreme, ne znam, u zaborav danas. Tako da sutra se javljam opet, kad bude mi manje lenja i više ne znam nije šta. Koliko preslatka torbica, mnogo je slatka, ne znam da li ima lanac. A još je bolje jer ima ovaj kožni lančić koji je dugačak, preslatko. Ovo je novi coin koji je na 5 spratova. Ne znam otkad mango je u coinu. A ja sam ovdje ovom oversized dedin fazon coat. Vidimo što imam malo vama. Ovo je inače veštačko sveće, ali baš izgleda realno. I kao ovako bi veštačko mogla da živim u kući. I ovo je isto jako lepo. Oni imaju ove lepe vaze od cementa. E, to je ovo ovdje. Ali mnogo su teške. Baš su teške jer su od cementa. A kao nisu toliko skupe, nego ne mogu tu da ponesem, baš je teško. Vidite, pa prelepe su i ove male. Savršeno.
Mi dica, buonasera. A, imam osjećaj kao da sam malo usporena ovde. Iako je ustanam ranije i tako nešto, mislim kao jedan drugačiji navik i drugačija sam osoba ovde. Ali Bogrado, ja uspom u jednom danu da odem na tipa 6 kafa. Evo, super. 6 kafa. Sledna stvar, odem u bioskop. A ovde, tipa odem na fakultet, tako i mislim ti mi ljuda su. Ovo problem jer stojim na baš jednom kao touristic spot. Ima milion ljudi i sad to je plašim da mi neko nešto ne ukrade. Tipo da ne vem potrči, samo mi ne ukrade nešto. A to je pričao mi kad smo gledali na Ibici, nas 5 na Formentieri, nismo imale suncobrane ti bilo šta. I ono, bio je momerat samo da li će se neko onesvesiti. I mi stižemo tamo na plažu, ovako bacamo one torbe i kao prekrivam i peškirom. 5 ovako torbetina, misleći kao neće niko ukrasti, a mi na tipa 2 km tamo u vodi. Ali bitno da ja sad razmišljam da će mi ukrasti, da lepo ispred mene. Ok, to se plašim se. Čini mi se da sad ima malo manje ljudi, bar mi se čini. Uglavnom, otvara se inače Five Guys u Firenci, to je baš kao novitet. Ja mislim u aprilu, jedva čekam, zato što je uvek kad sam dolazila kod Nađu Milano, sam kupovala Five Guys jer je njihov pomfrit mnogo dobar, bukvalno najbolji koji postoji. Ne znam da li pričam previše hrane u ovom videu, ali nadam se da ne. Ali da, to se otvara i to me se kao radam i radam se da dođem kući malo, nedostaje mi kuća i Boston, ljudi, Boston. Znam tada koliko je dosadno da mi sad budi alarm, jer tipu u Beogradu mama otvori vrata od moje sobe ili su vrata već otvorena, nije bitno, i Boston se zatrči namerno i krene tako da me liže, da skače po meni i onda ja tako ustajem. I onda sad ovo dosadno, falim jedan mali bole da me uznemirava svakodnevno. Pritom stalno vidim kučić ovde. Idem po kafu, ali možemo ovdje da završimo ovaj video. Jo, golub! Hvala puno što ste gledali, vidimo se opet.